I da, ljudi, dešava se nešto zanimljivo, moram da vam kažem, za kanale. Dobio sam ponudu, ako se reši, ne garantujem mi, ali rade sad na tome, zato što je YouTube uveo program Druge šanse, veruju da sad mogu da mi reše kanale. Ja, znači, sam nestrpljiv i ne mogu čekam 18. februara da me odbiju potencijalno, to bi mi srušilo Sneška. Dao sam ljudima, kaže, sad ću vam kaže šta mi je rekao upravo. Ako može da me odbanuje, znači neće samo da mi skine ban, nego će da mi vrate kanal, glavni kanal. Ljudi, zamislite da mi vrate kanal Baka Prase i da ja na tom kanalu snimam 2 meseca kandidaturu, svaki dan klip ćete imati. Svaki dan vlog. Biće vlogmas na steroidima, buraz, kandidatura. Zamisli to. I još sve kanale ikada će mi vratiti. A ove klipove ikada će mi vratiti. Evo te, koji što to lude ovo. Kaže, nekoliko nedelja može da potraje, ako može da vrati, ako uspeju da mi vrate $100.000. Buraz, to je meni double, buraz, to je realno vredno tih para. Da se ne lažemo, jel da? Dobra, 100.000. Ja mislim da je fair. I spreman sam da dam i tekako, brate, te pare. Bio sam spreman da dam 250.000, a ne 100, brate. Kakav bi to double V bio, braćo. Zamislite da mi vrate kanale. Nema šanse da vrate. Eto, banite tog debila, što crni, majku mu jebemo pičku, bezobrazno. Zamisli da vrate kanale. Ja mislim da bi youtuberi ubili bi se. Svi bi počinili harikiri, buraz. U koje